ako su ovo slovi od stakla, pa mogu da se slome. Neka mi srce pukne za njima, ne da mi bilo kome. Ako je ona otrov u medu, te me sam od uvek teo. I noć s onom pravom bolja je nego s pogrešnom život ceo. Rekli su mi nemoj sa njom, rekli su izgubit ćeš glavu, a ja u sebi molim se da su u pravu. U svetu laž i omana, ma dohvat ruke sve ima cenu, a ja i dalje tražim ljubav u svemu. Nek sutra sve do vraga krene, al noćas ta lepota u tebi vidi mene. Ako su ovo zovi od stakla, pa mogu da se slome. Neka mi srce pukne za njima, ne da mi bilo kome. Ako je ona otrov u medu, te med sam od uvek teo. I noć za nom pravom bolja je nego s pogrešnom život ceo. Za neke pogubne stvari živeo brzo žestoko, jer prazno srce se kvari. Nisam mislutio da ću te noći pasti lako, bilo je tako, bar se omaklo. Omaklo mi se, više me dotuklo. Svašta pio sam, video sve duplo. Omaklo mi se, došlo do kratkog spoja. Nisam znao da je ljubav bolest moja. Omaklo mi se. Večeras mi se ne spava i nemam neki plan. Ti nudiš barem jedan grev za svaki novi dan. I ponekad se dogodi da te neko izda. Ti na me nosi noć jasnu, ja slučajno sam pijan, znaj. To nikada nisam smeo, a želim ti jako zanimalo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne smemo, ja mi teo, da vidimo gde smo zanimalo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. To nikada nisam smeo, a želim ti jako zanimalo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne smemo, ja mi teo, da vidimo gde smo zanimalo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. Poštovani gledalci, u narednim minutima o praktičaru rekonekcije i vlasniku Bas centra na Novom Beogradu, Vanda Vickov-Drača. Dobro mi došli. Hvala. Kada dođemo kod vas, malo popričamo sa vama, objasnite nam šta se dešava kada dođemo u Bas centar. Kada dođete u Bas centar, zavisi zbog čega ste došli prvo. Da li ste došli da vežbate jogu, či dagni, da li ste došli u školicu za lični razvoj, da li ste došli na rekonekciju, na masažu, pa u skladu s tim onda i popričamo. Ako ste došli na radionice za lični razvoj, onda pričamo da vidimo prosto šta vas zanima, zbog čega ste tu na rekonekciju. Takođe, ako dođete, isto malo popričamo pre toga i onda se dogovaramo za dalji rad. Rekonekcija je metoda isceljenja. Jeste, tako je, energetska metoda isceljenja.
Jeste vi naučili tu metodu? Kod Erika Perla, doktora Erika Perla, sertifikovani sam praktičar rekonekcije. Išli ste negde u inostranstvo? Pa on u suštini drži po svetu ovaj seminar. Ja sam bila u Ljubljani konkretno kad je bio i tamo sam završila. Znači vi imate taj sertifikat da možete da radite iseljenja. U čemu se zasniva iseljenje? Pa u suštini rekonekcija ima holistički pristup čoveku. Posmatra ga kao celovito biće i samim tim energija koja protiče kroz praktičara rekonekcije i dolazi do klijenta, posmatra klijenta kao celovito biće. Znači, nevažan je razlog zbog kog ste došli za rekonekciju, važan je vama kao klijentu, ali rekonekcija vas doživljava, kažem, kao celokupno biće i samim tim energija koja dolazi do klijenta, ona negde razmršava što je zamršeno, postavlja stvari na svoje mesto i čini vas celovitim, da tako kažem. Rekonektivni balans oko 30 minuta traje. Jeste, 30 minuta. Nema fizičkog kontakta, klijent leži na stolu za masažu. Šta vi radite u tom trenutku dok mi ležimo? Praktičar prati tok energije, znači u rukama prati osjećaje te senzacije. Vi nam pružate tu energiju? Ne ja, ja sam kanal kroz koju energija prolazi iz univerzalnog energetskog polja, ide kroz praktičar rekonekcije i dolazi do klijenta noseći njemu ono što je najbitnije i najpotrebnije u tom trenutku za njega da bi bio bolji, dopunjeniji. Mi smo u tom trenutku svesni. Da. Klijent je budan, žmuri, leži, koncentrisan je na sebe. Možda neko i zaspi. Dešava se da zaspe klijenti, ali to ne remeti uopšte dešavanje nikakvo, tako da, ali nema, nije u pitanju hipnoza, niti se radi meditacija pre toga, niti bilo šta, prosto klijent je svestan, samo leži, žmuri i prati. Šta mi osjećamo u tom trenutku? Pa kako koji klijent u suštini neko osjeća neke sitne senzacije energetske ili preko kože ili unutar tela, u srcu, ne znam, radu pluća, stomaka, neki put to budu i fizički neki pokreti telom i tako dalje, ali to zavisi od osobe do osobe. Dešava se da imaju neke momente što se psihološke strane tiče kao u onoj fazi kad tonemo u san. Pa onako kao, još uvijek nismo zaspali, ali dolaze nam slike koje kao nekontrolisano ih imamo prosto u svesti negde, a nismo još zaspali. Može i tako nešto recimo da se dogodi. Ali sve individualno, zavisi od osobe do osobe, za šta je spremna, zbog čega je došla, za šta je spremna, kad kažem za šta je spremna, za šta je spremna iznutra da doživi, da pusti, da se desi kao promjena. Tri puta nedeljno? Ne, preporučuje se tri balansa u razmaku od 7 dana. Da bi za tih 7 dana energija nastavila da radi taj proces koji je započet u stvari na balansu. Posle toga postoji opcija i lična rekonekcija, ona se radi jednom u životu, balansi mogu da se rade i više, ali preporučuju se 3 sad. A kakav mi je boljitak? Osjećamo posle toga? Pa kažem, opet zavisi zbog čega ste došli, ali u svakom slučaju ako posle obraćate pažnju na stvari koje se dešavaju u životu vašem, kažem, ako ste došli zbog neke konkretnog nekog problema koji imate, koji vas strašno muči, nevažno je koji je, ali dolazite zbog njega sa namerom da se toga oslobodite, vi ćete naravno primetiti ako vas je nešto jako mučilo i pritiskalo, kako to bledi, nestaje, transformiše se. Ako ste došli iz radoznalosti, jer i to može da bude isto slučaj, da ljudi dođu, prosto žele da osete, da vide šta će biti, onda, da kažem, na neki suptilni način se polako dešavaju promene u životu za razne stvari. Evo, recimo, konkretno jedan od mojih primjera, znači šta je bilo meni kad sam bila na balansima, desilo mi se to da sam zapazila, prosto treba obratiti pažnju. Ako se, na primjer, prehladim, to ne znači da više nećete biti bolesni, da ćete živjeti večno, niti bilo što slično. Jednostavno, nekako bolje funkcionišete. Znači, dešavalo mi se posle toga, razbolim se i recimo, ranije budem bolesna po 7 dana, šta god, neka prehlada, grip. A sad, pošto sam bila na balansima i tako dalje, to neće trajati 7 dana, neće biti tako jaki simptomi, nego će trajati kraće, lakše ću da podnesem, brže će se završiti sa manje lepo. Sebi, pa vam je bilo pa bolje. Kad sam ja odlazila, pre nego što sam postala praktičar rekonekcije, ja sam prvo bila da meni praktičar uradi balanse i ličnu rekonekciju i posle toga sam već primetila veliki napredak, zato sam i odlučila zapravo da radim to, zato što me privuklo, jer sam dobila konkretne stvari kao promenu. Malo smo zaboravili da se bavimo sobom. Da.
Ne malo, dosta. Malo više, da. Da. Pa evo baš zbog toga, kad ste to pomenuli, Bas centar u suštini, kažem, na prvom mestu ima to da negde pomogne ljudima da se osjećaju dobro u svojoj koži, da mogu normalno i lepo da uživaju, ajde da kažem, u životu, da ga vode nekako opuštenije i lakše. Sve što imamo u Bas centru u suštini fokusirano na to, pa sad kome se šta svidi da izabere. Kako će da radi, ali evo konkretno imat ćemo 25. aprila, to je subota, imat ćemo jednodnevni seminar, ceo dan će trajati, bit će, u toku tog dana bit će dva časa joge, jedan čas čidagnija. Da kažemo šta je čidagnija. Čidagnije su treninzi koje sam ja osmislila i koje vodim, ja sam instruktor kapoere i osmislila sam te treninge tako što sam iskombinovala elemente joge, elemente pilatesa i elemente kapoere. I na kraju vodim meditaciju koja traje između 20 minuta i pola sata, gde je, da kažem, trening uma neki, u pitanju kad je meditacija. I tog dana, znači 25. aprila, seminar se zove Moj dan, namenjen je početnicima. U toku tog dana će biti i predavanje, kako raditi na sebi, i na kraju dana će biti vođena meditacija. Tokom celog dana ljudi će moći da probaju različite sokove, prirodne, napravljene tu na licu mesta od voća, povrća, različite kombinacije svega, da posle to primenjuju kući, što da ne unesu u svoj život i to. Tu je, najde da kažem, onako u toku celog tog jednog dana, zato se i zove Moj dan, da odvojite stvarno dan za sebe, da vidite šta je to što vam prije, šta je to što vam odgovara i zašto biste eventualno mogli da se uhvatite, da tako kažem, da biste radeći to uspeli sebe da usavršite i razvijate i duhovno i emotivno i fizički i tako dalje. Savet baš da se bavimo meditacijom svakog dana. Pa bilo bi dobro, mislim, ne mora to sada da bude meditacija koja traje sat vremena i tako dalje. Obično kad kažem meditacija, ljudi koji su slabo upućeni zamišljaju da sad ja tu sednem u turski sjed lotosa u cvet i da držim ruke na nogama i vičem i žmurim i tako dalje. Mislim, meditacija uopšte ne mora da izgleda tako i važno je da se prvo upoznamo koja je poenta. Šta je poenta kad meditiramo? Poenta je da dopremo do nas, iznutra nas, znači da isključimo taj mentalni proces, tu našu svesnost i da porazgovaramo, da kažem, sa našom podsvešću, jer se mnoge stvari tu iščačkaju, izbace, očiste, nameste, postave vremenom i onda čovjek kada, ako praktikuje to, kad prođe neko vreme, kad pogleda za sebe, stvarno može da vidi rezultate tog rada, to svako može, u suštini može sam sa sobom da radi kod kuće. Savjetujete rad na sebi na svim nivoima i dobrom energijom pokrećemo telo. Tako je. Vanda, hvala lepo što ste bili moja gošća. Slušalci, odnosno gledalci, mogu da vas posete. Prvog ćemo i nagraditi. Hvala. Da nam se javi na 310.011 i da nešto izabere sve što nudi Bas centar. Na Novom Beogradu ste. Mogu posetiti vašu Facebook stranicu, internet stranicu i o svemu se raspitati. Tačno. Hvala lepo. Hvala vama. Paja Kloma, pozdravlja. Pum, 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 pum